Negde oko 5 do 11 uveče, ovaj pred zatvaranje, dok sam sakupljala časopise i novine ovaj, u kiosku, muškarac godina 35 do 40 sa kapom i šalom koji su mu skoro prikrivali lice, ovaj, je krenuo za mnom, nisam ga videla, krenuo je za mnom, ušao za mnom u trafiku, stavio mi nož, zapretio, stavio mi nož pod grlo. Pokušala sam da zaštitim svoju kasu i svoje... A kako ste se odbranili? Odbranila sam se tako što sam da gurala svom snagom, branila da ne otvori kasu, branila da ne uzme novac. On mi je tražio novac, ja naravno nisam dala. Koliko je dugo trajala ta agonija? To je, meni je trajalo kao večnost, svega možda 15-20 sekundi. Znači, on je tako brzo ušao, vidio je da ću ja da pružam otvor, onda me je zgrabio, stavio nož pod vrat, mislio da ću verovatno da se uplašim kad vidim nož, da ću da mu dam odmah novac, međutim, ja sam pružala otvor, možda bi trajalo i kraće. Tako da, eto, uspio je da uzme izvesnu količinu novca, hvala Bogu, ostalo je nešto i u kasi. Vi ste noćas imali burnu noć, postavljam da... Naravno, nisam ovo oka da sklopim, pored leka koji sam popila, no, mislim, normalno je, verovatno još uvek pod uticajem tog nekog utiska, nije prijatno. Sad shvatam da mi je život ugrožen, gledajući snimak, prosto, to je bila moja reakcija, ali ja nisam mogla drugačije. I to, opasno je, bilo je opasno. Bilo je prošle godine nekog incidenta? Da, moja ćerka je bila u kiosku, lupa je neko nožem, ali velikim putinskim nožem i tražio novac, međutim, nije znao da uđe na zadnja vrata. Nego je tako i naišao neko i njih dvojica su pobegli. Bilo ih je dvojica.